Pa, naravno da se razvija kroz obrazovanje i kao što se razvijaju sve druge osobine i sve neke druge kvaliteti koje ličnost ima potencijalno i koji ako se ostave toj potencijalnosti samo daju retke izuzetke koji se probijaju kroz neku površinu. I uloga obrazovnog sistema je u stvari da sve te kvalitetne potencijale prepozna i stvori im mogućnost i prostor da se maksimalno razviju. Mi, nažalost, nemamo takav obrazovni sistem. Obrazovni sistem u Srbiji je nasleđen iz starog modela 19. veka koji je bio na nemačkom, austro-ugarskom prostoru i malo je začinjen krajem 40. i u prvoj polovini 50. godina nekim idejama iz Sovjetskog saveza, pa je napravljena jedna mešavina koja je davala utisak površni da dobro funkcioniše. To je ostalo do danas, znači to je jedan vrlo nesrećan sistem koji jako uspešan je jedino u tome što polako zatupljuje decu kada krenu u školu i ja moram da kažem da nikada sebi neću do kraja života oprostiti što nisam imao hrabrosti da svoju decu ne upišem u školu. Mislim, to sam želeo i najtoplije bih savjetovao i najozbiljnije bih savjetovao svima, nemojte decu davati u školu. To nije šala, to je jedan veoma ozbiljan savjet. Ako budete sa njima sami radili, sačuvat ćete neke njihove kvalitete, pre svega kreativnost, slobodu postavljanja pitanja, slobodu da sumnjaju, slobodu da mešaju ideje, teme, probleme, zadatke, igru. To je izuzetno, izuzetno dragocena osobina i kada me neko pita šta savjetuješ da činimo po pitanju obrazovanja, ja kažem ne možete rušiti škole, to ništa ne čini. Onu ekipu koja proizvodi školske programe, to nisu ministri, da se razumemo, moram da stanem u odbranu ministara kakvi god bili. Vi imate jednu sivu ekipu u obrazovnom sistemu koja se ne menja decenijama, koja vuče konce kod dizajna školskih planova i programa. To su ljudi koji su daleko ispod nivoa da čak i predaju u školi, ali oni odlučuju šta treba da bude u nastavnim programima i kad gledate udžbenike i kad se čudite šta se sve tamo nalazi, znajte da postoji jedna nepromenljiva ekipa koju nijedan ministar ne može da promeni, koji dizajniraju, određuju šta će biti u programima i to se izdavači posle poštuju i prema tome prave udžbenike, a nastavnici su srećni jer im se servira jedan program koji je vrlo krut i deklarativan, gde uz najmanje napora mogu da svoju ulogu u školi odigraju tako što će polovinu svog vremena deci pričati ono što već piše u udžbenicima, neki čak doslovno čitati, a drugu polovinu proveravati da li su deca to doslovno zapamtila i usvojila. I mi drugi pristup obrazovanju ne znamo i mi, svi naši udžbenici od udžbenika prvog razreda osnovne škole do univerzitetskih udžbenika imaju jedan zajednički stil. Oni su kategorijalni, deklarativni, faktografski orijentisani i svaku temu dele na kategorije, šta je čega deo, kome šta pripada. To je potpuno pogrešan pristup. Znači, to je apsolutno suprotan pristup koji koči ideju. Deluje da je racionalan, deluje da je dobar, da je kartezijanski na neki način i zasnovano na nekim dostignućima logike i nauke Evrope, ali logike i nauke Evrope 17. i 18. veka. Mi nemamo nijedan udžbenik na našem tržištu koji odstupa od te šeme, koji i ole otvara prostor da se podstiče to kreativno stvaralačko novo, ta pobuna koja postoji u mladim ljudima da nešto hoće da urade na svoj način, da probaju neku drugu liniju i da je razviju. I mislim da je moj odgovor na vaše pitanje da, kreativno se fantastično može razvijati, obogaćivati, unapređivati sa dobrom školom. Svaka osoba krije u sebi veliki kapital kreativnih mogućnosti. Nažalost, sistem je takav da to cementira, polako potiskuje, zatvara sve te prostore gde to
može da se iskaže kažnjava svaki individualni pokušaj da se te zabrane naruše i pošto sam pristalica gerile generalno, jer smatram da čovjek je dužan da se bori za svoje ideje i da ne mora da poštuje norme, da ne mora da poštuje zakone. Zakoni se ne moraju poštovati ako su loši. Praksa mora da ide ispred zakona. Praksa kvalitetna i dobra mora da ide ispred šema koje se postavlja unutar sistema. I to je jedno prirodno pravo, to je jedna prirodna obaveza svakog čovjeka da ima pravo da se buni, da stvara, da pokreće nešto novo, da u tome bude uporan. A ako je još i pametan pored te upornosti, i ako se udružuje sa drugima, možda će od te udružene pobune nastati nove norme koje su kvalitetnije i bolje od onih koje su zatečene. Hvala.